I pozdrav svima ljudi, došli na epizodu, prvu epizodu Minecraft preživljavanja. Kao što vidite, ja sam ovdje iskopao jednu kućicu, za početak imam furnace i nekoliko torches i ove stvari. A idemo u video. I ljudi, znate šta, ako bude na ovom videu preko 10 lajkova, nastavljamo sa Minecraft preživljavanjem. Ok, idemo na ovu planetu, imam uglja. Iskakao sam čarku, nisam uglja. Ok, idemo da napravimo. Aj, vuk! Čije spod? Svojite kasnije. Da, idemo da napravimo jednu sjekiru. Sjekiru. Isto. Ok. Idemo da iskopamo drvo. Znači, drvo da iskopamo i što ovo video treba da bude preko 10 lajkova ako želite da nastavim sa Minecraftom. A sumnjam da će biti preko 10. I da mnogi ste pitao kako se ureći da klikamo preko pa jednostavno preko uđete na trgovinu i ukucajte uređivač klipova i to vam izaći. Prvo da napravimo malo ovu i ispečemo. Znači nam oko dosta ok. A kad se ovo ispeče, ja vas tada javim. Ok, ljudi, rasa je dosta 4 čarkula. Više nego dosta. Jer napravit ćemo koliko mogu napraviti. Samo ovi 12 učinu. 16, vidio sam bliže. Ok, ekspite što imam ovdje, još sam malo kopao i nisam našao ništa. Znači, tu, evo vidite, da tu sam kopao, ali bukvalno ništa nisam našao. I sad ću malo da skupimo uglja. I da, znači video bi sada trebao da izlazi na dobro. No, sad se dobro vidi to što, sad se mora. Kad putne pickaxe prestaje da se kopavim, otvorili ćemo dole za obić. Evo sam malo pravo kopat. Kako to djel? Ovo je spodivati ništa. Ovo ništa. Ok. To. I ako bude na ovom videu preko, pa 10 lajkova, nastavljamo. Znači, eto, imamo cilj. Ovi koji su već lajkali, nek napišu komentar, ovi koji su to uradili, nek se subscribe na kanal, a ovi koji su sve uradili, čestitam. Ok. Koliko video ima već? Ok, samo 3 minute. Znaš šta ćemo, oho, mrak. Da napravim vrata sebe. Tako. A neće me niko ulaziti. Evo, ova će ovdje biti otvorena. Evo, ova će biti otvorena, ova zatvorena. Ok. Ok, ljudi, kako mogu sada da radim? Ajmo vas malo kopati. I sad ćemo ovdje da kopam redine. Znači ovdje. Možda koliko ima ovog. Vidi ovo. Ok. Aha, prepadam pred kućem koji mob farmer. Napadam. Ok, ovdje nećemo kopati. Evo to, aj uništim sve to očeve. Sve me to očeve. Nije baš sve. Ok, nastavljamo mi sa kopanjem. Ok, treba će nam puno kamera, zato što planiram da napravim kuću. Znači, mješavina drveta i kamera i plus će biti podrum. To, možda i ovdje ovako napravimo podrum, a iznad kuća da bude. Šta mislite to? To mogu da bude zanimljivo. Ali, prvo
Čim mi pukne ovaj krab, epizoda je završena. A kad će krab da pukne, ne znam ja. Ok. Inače, sad sam pokušao da snimim, evo mi je 5. put da pokušao da snimim epizodu, ali izgleda da tu rekorder jedva nešto, kako se kaže, jedva upalim da se snima Minecraft, tako da pišite mi komentare koji program da koristim umjesto du rekorda, možda Mobizen ili drugi neki. Zato što brate, koristim ga od početka snimanja i stvarno bi nije bilo problema sa ovim snimat. A sada jednom se nešto pokvario, ne znam do čeg. Aha, gravel. Ili ti šljuna. Okej. Jako čudno. Ovo gdje sam ja došao vrtuna, nije rudi. Jo. To namješteno. Znači, ljudi, nikada nemojte ovako. Znači, kopajte uvijek 2 bloka više. Nije više ovako u širinu. Ne samo jedan, a bit će mi ruža ovako i ljepše i sve. Kjer kad se čim pukne pickaxe, epizoda je gotova. Iron! True. Jej, pukao pickaxe, jej, da sam došao, jej, lupam ko na vratu da ga ubijem, jej. Okej, ljudi, imam ko pred vratima, nema, okej. Ništa ljudi, to bilo to stično epizoda, ja sam uživali, kaj se podržite lajkom i subscribe na kanal. A mi smo imali u sljedećoj, a do tada pozdrav. Pip, čekaj, pip.